Takže další moje video, já jsem rozhodně, já sám neču snímat si epizodu, opa, je tam nás hlavná maskica i sprayy. Jo, tak se vidíte, to je maskica i danas ćemo kao nešto ukrašovat moju maskicu. Tu imam, pokažu sad, naranđasti i crni spray, mi ćemo sad naranđasti ukrašovat, mislim da možemo krenuti na video. Opa! Ne znam hoću moći šah. Ovo neće baš dobiti. Evo. Oh, fuck, se mi po rukama pročurilo. Pogledaj, pokaži. Tako kad to radim, onda sve tako bude. Pa gdje reci? Ovo crne. Ovo će izgledalo. Ovo crne. Ovo se ne može otvoriti. Pa čak dobro izgleda. Hm? Ja sam onak dobro izgleda. Ovo smrdi. He? Smrdi. Ču moći? A nemoj. Ovo više video, farbamo kantu. Opa! Zašlo po tebi. Rekao sam ti. Mislim da je dobro, a? Čak i dobro izgleda. I da sad ćemo prekinit video, vidimo se kad se osuši maskica. Ja ću ti pokazati. Evo ljudi, maska se osušila i prejebno izgleda. Bar meni, još kad gledate onako, izgleda kao 3D. Prebude, znači, sada stavim mobitel. Brutalno izgleda. Ne, stvarno, baš dobro izgleda. Još kad ovako povučem, prst onako se osjeti. Dobro. Meni bolesno, ali tu, evo, s ove strane mogu, ali s ove nisam mogu zato što bojao sam se da ne bi sad pojebao ovo sve i vidimo se sad za par sekundi. I evo ljudi, tak je izbala ta maskica, ja mislim da je prebolesno izbala. Ako uvijek prebolesno, izbala kod 3D onako. I još kad mrdate ona, vidite se sad tako. Još nema bljeskalica. Da, upravo bljeskalica, da. I ovo s ove strane, kad sam već rekao, uspjelo je, ali s ove, ne, malo je ovo što je proturilo. To je proturilo. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, obavezno ostavite jedan like veliki, subscribe, pišite nešto u komentarima da li vam se svidio video, da li hoćete da još nešto radim tako. I eto, to je bilo to što se tiče ovog videa. I ako dođemo do koliko? 8 subscribera, a ne, do jedno 8 lajkova ukrašavam nešto drugo, ali ako bude 8 lajkova vidit ćete šta. I tako to je bilo to što se tiče ovog videa, ostavite like.